Evo, još jedna fora caka, caka fora. Da ne bi gurali u rupu. Za sve u životu možete snađete. Ako nemate profil, možete da uzmete, recimo, ovaj. Da uzmete drvo. Čovjek u životu treba bude snalažljiv, posebno u današnje vreme. Evo. Ovo je malo, da kažeš, nije profesionalno, ne meri metrom i tako dalje. Ali to će se svakako krpiti. Ne morate možda mnogo da čekate ako ovaj ima puno ovaj ako napunite tu rupu s puno materijala, onda ima puno da čekate. Ovaj. Evo, dovoljan je jedan šraf, ali ajde kao mi ćemo staviti dva. Evo. Prosto, ne mora se puni cela rupa, samo ovo ovde se izbandažira i to je to.